Dobro jutro, poštovani gledalci. Još jednom nastavljamo sa jutarnjim programom. Pridružio mi se kolega Milomir Marić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. A sa nama je takođe i Gradiša Katić, List Afera, i Svetozar Vujčić, advokat. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Sveto, ti si iskusan čovjek, Gradiša, ti si novinar. Jel može nekom da se sudski zabrani da niko više o njemu ne sme da priča? Jel ima takvih utisaka? Ima, kao što ste videli, ovo je prva presuda za koju sam ja čuo i video u mojoj... Čekaj, evo, od kad si advokat, to nije bio, niko druga Tita, ne, ni drug Tito je to dozvoljavao. Ovo je prva presuda za koju sam ja čuo i video svojim očima juče. To je nešto neviđeno, suludo, skandalozno. Nemam reći kako to da opišem. Da ne govorimo... Čekaj, nemoj ime da govoriš, pošto je sudski zabranjen. Neću, Radi se o nekom... Radi se o nekom, ja ću reći, pa neko mene tuži. Pa čega, radi se o nekom srednjem tajkunu, onako. Ovaka kategorija i on je tako opasno. Kada Srpski telegraf kaže za njega da je kontraverzni biznismen, ja mislim da mu laska. To je najbražu reč upotrebio. A kako može taj... I sada je sudija zabranila... Tajkun ovake kategorije da zabrani da se o njemu piše? Pa zato što... Kad ne mogu ni ovi iz teške kategorije. Zato što je našao neku prohodnost u našem, ja bih rekao, trulom pravosuđu. Nađe sudiju svog ranga iz ovake kategorije i možda donese presudu kakvu hoće. Je, i kao što vide donove. Mislim, na sve tu problem. Problem je tu osnovni što ja stalno pričam. Što ljudi, obični ljudi su za mene svi ljudi koji nisu u pravosuđu. Koji nisu advokati, tužioci i sudije. Što se ovoga tiče. Oni misle da je sad tu krivo i ministarstvo pravde, i vlada, i Vučić. Ja vam tvrdim, ako verujete, ministarka pravde tu sudiju ne sme ni da pozove da je pita o čemu se tu radi. Jer će to biti pritisak na nezavisni po znakom navoda sud. Jeste da je to pritisak na sud. Razumete? I takav je naš zakon. Jer sudije hoće da budu nezavisne i od zakona. I hoće da sude... Osim ako ima neko konvertirani neki dokaz. Ne, ali sve to nama se dešava više puta. Ali taj konvertirani dokaz mora nešto bude konverti, razumite? Pa ne, može bude prazan konvertirani. Jeste. I sudije hoće da budu nezavisni od zakona i da sude po svom slobodnom sudijskom uverenju. Ja se s tim slažem. A i treba i oni da se obezbede za... Normalno za stare dane. Evo, recimo, meni je bilo žao kad je, evo, i tvoj je bio prijatelj jedan, sudija uhapšen kao korupcija, ne znam, u kafanama prodavao presude. Ja kažem, bre, pošten čovjek, više nećeš... Nije prodavao presude. Čekaj, nećemo imati gdje da kupimo presudu. To je moglo se kupi na kiosku. Kao trgovina uticajima, to je... Pa da, ali recimo, čovjek je prodavao na kioscima, tamo gdje se pljeskavice prodaju. Pa ti, Mariću, da. Čega, pa je bilo tako? Pa nije bilo tako kako bilo. Kako nije dobar čovjek bio prodavao presude? Običnom narodu gdje stigne. Ali on je sirotinji prodavao presudu. Nije bio skup. Ne, sirotinji prodavao. Nije hteo bogatima, ali sirotinji. To je bio narodni sudija. Narodni sudija, pa da. Gradiša. Nevjerovatno. Čekaj, ti znaš tog čoveka? Da. Čekaj, ti misliš da sam rekao nešto neprimer? Znam ga i ja. Čovek je izdržavao, kako zove, ja mislim da je izdržao na nogicu godinu dana. Ali mi imamo jednu zanimljivu temu koju može Sveto da se uključi o na nogicu. Nije godinu dana, 9 mjeseci ili 3 mjeseca bio pritvor. Svi znate ko je narodni sudija, ko je prodavao pljeskavice i presude. Najnovija informacija je da na nogica može da se skine i da se stavi babi da babo izdržava kaznu umjesto pravog zatvorenika. A takvih ima sad trenutno 600. Ne, uopšte nije neozbiljno. I to nepokretnoj babi, koja inače leži u krevetu. Pa babe obično sede. I šlogiranom babi. Čekaj, može sve. Svi ovi kriminalci kažu da može. Bitno je da je nanogica povezana s telefonom, ništa više. Ona je povezana sa telefonom. I ništa više. Ali treba samo da imaš... Znači nema veze kome staviš. Ne, suštine... A imate 5 do 7 sekundi, je li odmah, već posle 5 do 7 sekundi. Ako za to vreme možete uz pomoć rezervne mačkovče da skinete na nogicu i prebacite na nogu drugog zatvorenika, na primjer vaše bake, vi ste slobodan čovjek. Čitaj ovo dalje, šta je ovo? Urbana legenda, je li to? Koja se širi beogradskim podzemljem, je da od 6 osoba koje izdržavaju kaznu kućnog pritvora, bar 100 je na slobodi, a da umjesto njih leže njihove babe za ljubav svojih nestašnih unuka. Ne, suština je kad se... Da baba umjesto unuka, deda umjesto babe. Nanogica šalje taj signal što je pročitala koleginica. Šalje signal kad padne temperatura tela. Nanogica reaguje na temperaturu tela. Kad se ta temperatura pomeri za 3-4 stepena niže, onda se šalje signal
Znači da više nije na nogama. Ali se signal šalje ovo što je pročitala posle 5 sekundi. Jednako baba umre, mora se menja na nogi. Na drugu babu. Na drugu babu. Treba, to se zove, kako se zove ta kopča? Imaju rezervnu tu kopču i kad ovu skinu, odmah ubace za 5 sekundi, a kako dođu do te rezervne kopče? Nije, pa evo recimo, čovjek je ovde... Sad je uhapšen čovjek u Crnoj Gori koji je izdržavao kaznu kod nas. To mi ekskluzivno objavljujemo. Čekaj, čovjek izdržava kaznu sa nanogicom. Pritvora, da, sa nanogicom, a uhapšen je u Crnoj Gori. A nanogica nije poslala signal. Čekaj, nanogica je bio u Beogradu, a on je bio u Crnoj Gori. Stavio babi, a baba je ostala u Beogradu. Baba je ostala u Beogradu. Čekaj, Sveto, ti znaš za takve slučaje. Ali nije jedinstven slučaj. Desilo se u Beču, u Klagenfurtu, pre 3 godine. To je i svetska, evropska stvar. Prolazio kroz crveno svetlo i uhapsi ga saobraćajna policija. Kad su ga proverili, a stvarno, to su pisale sve novine u Austriji. Kad su ga proverili, ispalo je da izdržava kaznu kućnog pritvora. Ali na nogice nije poslala signal da nije u kućnom pritvoru. Ali evo, pa dobro, ima razne slučajeve iz starijeg vremena. Mi sad imamo zvanično najvećeg narkodilera decenijama u Beogradu, koji prolaze sve epohe, i Šilerova, i Surčinci, i ranije, i sve. Ali on ostaje kao najveći narkodiler. Optužuju ga političari, ali on uvek dobio oslobađajuću presudu. I on je u mladosti, kao pošten čovjek, ležao 7 godina u zatvoru u ime Ljube Zemun. Preuzeo njegovu krivicu i 7 godina... Pa i Žika Živac je ležao 7 godina u mesto Arkana za ubistvo u Nemačkoj. Pa dobro, on je uhapšen. Ovaj se sam... U njegovom autu. Ovaj je sam priznao, da. Ovaj je sam priznao. Jel može to da ti sad... Recimo, da uzmeš neku sirotinju da leži umjesto tebe, nekog hendikepirana. Ne, dešava se to. Može, dešava se. A ovaj manijak iz tramvaja, za njega postoji podaci da je nekoliko puta leži umjesto drugih, ali neke sitne kazne, po 3-4 mjeseca. Pa pazite, ja još uvijek nisam... Čekaj, tu jako kreativno čovjek. Ja još uvijek nisam potpuno siguran i ne bih potpisao, recimo ovaj slučaj sa Countrymanom, što je ubio onog dečka na Sarsku. Ja nisam 100% siguran ili bih to potpisao da je taj čovjek koji je trenutno u zatvoru vozio to vozilo. Mislim da postoji indicije da je on dobio grdne pare da prizna krivicu i on će za godinu dana izaći. Pa to je vrlo sumnjivo. Njegov otac, taksista, me je slučajno jedanput vozio i celu priču mi ispričao. Kako je on uz pomoć nekih važnih ljudi u to vreme vodio sina preko Istanbula do Kine, pa kako je izručen iz Kine, pa kog ministra je taj countryman, ko je sve tu umešan, čije ljubavnice. To je jedna stravična priča. Marčo, sedi i piši. Pa nisam ovlašen, imaju tu pravo suđe. Nemoj da se baviš usmijem novinarstvom. Pa čekaj, imaju ljudi koji će to da objasne. Zašto? Tu je najčudnije što taj countryman do danas nije pronađen. A to bez velike logistike i jake logistike i jakih ljudi. Je to od ministra jednog ili od čuvenog košarkaša? Čije je taj countryman? Ja u to ne bi ulazio, razumete, ali... Ne, otac ovog šefa kaže da je odjel ministra. Nije bitno čiji je countryman. Bitno je koga je vozio. Možda je i moj bio, ali ako sam spavao, što imam ja s tim veze, nemam nikakve veze. Nego ko je vozio countryman. I taj, postoji indicija da je taj priznao krivicu, da je dobio užasne pare za to, on će za godinu dana izaći iz zatvora. Najsumljivi su meni oni koji priznaju krivicu. Čekaj, znači oni u ime nekog drugog. Nekog skrivaju čim priznaju krivicu. Pa to si isplati, Marić. Čekaj, bolje, a mnogima je bolje da prezime u zatvoru. Evo, meni su upravnici nekoliko zatvora govorili da oni, recimo u ovo vreme kad počinje zima, sneg, temperatura niska, da oni ne znaju šta će sa zatvorom da rade, jer pola Beograđana se prijavi, ukrade nešto u samom poslu, samo da ih u zatvor provedu da prezimu. Oni tek u proleće izlaze. Ja sam juče bio u zatvoru, tamo je toplije nego u mom stanu. Imaju kupatilo u sobi, četvoro njih je u sobi, imaju televizor. Pa to je sigurna kuća. On kući nema, nema kod kući nema. To je još bolje nego jedno što im ne dozvoljavaju da ode devojka. Ko je prebio predsjednika Levice Srbije, Borka Stefanovića? Pa to je druga afera ima. Ekskluzivni intervju Borka otkriva. Čekaj, je on otkriva ili ovaj koji ga je prebio dao intervju? Borko je dao intervju, Stefanović. Što je zaprepašćujuće za tebe. Čekaj, jeste vi...
Za vas ili ste protiv vas? Čekaj, ja sam mislio... Čekaj, ja sam čuo da ste vi konstruktivna afera, evo. Evo i Sveta moj drugi isto misli da su oni... Konstruktivna opozicija, da. Čekaj, šta su oni, vlasti? Pročitaće ljudi i vidjet će ko je prebio Borka Stefanovića. A imamo ekskluzivni intervju sa našom koleginicom Sandrom Dentom, koja je, nažalost, jedva preživala. Završila je u koalicijima. Mi smo bili kod nje na VMA, naš novinar, i razgovaraju sa njom dugo. A ono što je najstrašnije, ona se ne može nikad oporaviti do kraja. Jedna ruka će ostati, nažalost, paralizowana. Sad je čekao još jedna teška operacija posle svih koje je imala. I što je još najgore, auto je bio neprijavljen. Čak i ona bila neprijavljena, njen poslodavac je nije prijavio i sad ne može ništa ni da plati. Evo, ovo je stvarno jedna potresna katastrofa, priča. Katastrofa, da. Ali svaki dan vidimo stradanja ljudi. Marić, ako mi dozvoliš samo, molim, pošto se i ovo isto retko dešava, skandalozno saopštenje Društva sudija Srbije u vezi ovog slučaja sa Srpskim telegrafom, gde se Dragana Bojević, kao predsednica tog društva, sama javlja i kritikuje izveštaje Srpskog telegrafa. Ni pozvana, niti je tražila predmet, niti ima uvida u predmet, ali kritikuje. Pa evo dok je ona došla kada predsednik udruženja novinara Srbije, koji je žud, da ne može biti žući, kaže da Srpski telegraf je u svemu radio po zakonu. I da imaju pravo da to objavljaju. Čekaj, a zašto se ne leči od žutice? Molim. Ima leka od žutice. Nemo ljude optužuju da su žuti ceo život. Pa daj neki leče. Možda je kod nje već hepatitis nastupio, a hepatitis je imat pravilne posledice. Dobro, ali nemoj da govoriš protiv Boljevićke, jer ona je meni poslala ovako jednu debelu knjigu i kaže, razgovarat ćemo kad pročitam tu knjigu. To je knjiga nekih zakona, nešto levo, desno, ja podvlačim to. Ti si čitao samo zakone cara Dušana. Ja posle cara Dušana nikakav zakon ne dam, osim što sam ga kršio pa me uvate. Hvala vam puno na gostovanju.